sve je počelo ko Rima pa je preraslo u pokret, sad je filozofija. Šta je filozofija Beogradskog sindikata? Pa filozofija Beogradskog sindikata je to, treba biti dobar čovek i da, da se boriti bez obzira da li ti to donosi neku korist ili ne, da ne treba posustajati, da treba misliti svojom glavom, treba biti slobodan čovek, verovati u Boga. Znači mnogo toga što bi se možda svelo na neki, da kažemo, pravi sistem vrednosti za koje se mi borimo, i nekako je naš, stav kroz godine je išao u tom pravcu, znači nije to nešto što je bila sad neka inicijalna ideja, da se razumemo kada smo mi nastajali, znači te 99. godine bila ideja neka mnogo, mnogo jednostavnija daj nešto da radimo neku muziku jer nam se ne sviđa kako to neko pre nas radi, a mi volimo tu muziku i više smo se negde koncentrisali na taj hip hop, e sad naravno u taj hip hop smo unosili nešto što je deo našeg života i nekih naših razmišljanja ali negde godinama kroz druženje, kroz rad, kroz neko promišljanje, mi smo došli, da kažemo da smo iskristalisali te neke naše stavove, pa sad imate ono poslednja, na primer, pesma Dan po dan je neko ono promišljanje o smislu života, nekom, nekoj egzistenciji, nečemu što znači i negde jeste tako u, u skladu sa, sa nama, matorcima koji smo već nekim uh, srednjim godinama, Da malo pravimo drugačiju možda muziku sada nego kako smo ju pravili kad smo bili klinci od 20 kusur godina.